Gospodine Petrov, Visoče prelaza, vidim da su svi vaši carinici upošljeni, bez obzira što je dan, gužva je velika, pa ajmo najprve pogledamo velike broj vozila. Trenutno zadržavanje na izlaznoj strani graničnog prelaza Gradina je sat vremena. Velika je frekvencija putnika, a tek se očekuje velika gužva za ovaj vikend. Naprimjer, prošlom vikendu je za dva dana, znači subot i nedjelja, 60.000 putnika izašlo i napustilo Srbiju. U odnosu na recimo prošlu godinu, rekao mi je kapetan da je povećan broj putnika, vozila. U odnosu na prošlu godinu, povećanje broja putnika i vozila je 15%. Isto kao što je povećanje između 2016. i 2017. isto 15%. Mi znači očekujemo naredne godine završetkom koridora 10 da to povećanje bude čak i 30%. A kako situacija kad je u pitanju teretni saobraćaj, autobusi? Što tiče teretnog saobraćaja nema problema, to ide uhodanim tokom i ritmom. Autobusima izlazimo u susret zato što ona desna traka posebno za autobuse i to ide svojim uobičajenim tokom, nema nikakvih problema. Znači autobusi čak imaju neku vrstu prioriteta, tako da to nema nikakvih problema. Kad očekujete najveći špic, tako kažem, kad je najviše putnika? Najveći špic petak uveče, subota uveče, to je uvijek ovamo velika gužva. Biće sada izuzetno teško kad se spoje odlazna strana Gradine i ulazna, ovi ljudi koji su zašli počnu da se vraćaju, to će tek onda biti stvarno veoma frekventno i opterećujuće i za nas i za putnike. Policija ima neki ubrzani sistem u situacijama kad je velika gužva, samo gledaju papire i kakva situacija kod vas kada su ovakve trenutci u pitanju? Pošto smo mi na izlaznoj strani zaduženi za putnike, a policija za putne isprave, zavisno od rada policije mi se prilagođavamo, nemamo nikakvih problema, mi radimo svoj deo posla, analiziramo rizične putnike i gledamo da te rizične putnike podvrgnemo carinskoj kontroli u slučaju da nose neprijavljene devize, zlato ili tako neke druge stvari, narkotike na primjer. Da li postoje ono zeleno, crveno na ulazu? Da, postoji, ali u ovoj situaciji sa ovom velikom frekvencijom je nemoguće održati takav red. I onda jednostavno je previše putnika u maloj količini vremena pokušava da napusti granicu. Naše kapacitete su ipak ograničene. Da tako kažem, ima oni koji koriste ove gužve da prekrše zakon. Kakva je situacija tu? Kakvi su rezultati u poslednje vreme? Pa uvijek ima takvih putnika. Većina putnika su pošteni normalni ljudi koji idu kući. Idu svojim putem? Apsolutno, idu na godišnji odmor ili idu svojih kući posle teškog rada u zapadnoj Evropi. Mi smo od početka godine u 24 devizna prekršaja oduzeli preko 600.000 evra i zajedno sa carina, policija i ekipa za suzbijanje krijumčarenja i plus oduzeli preko 2 kg zlata i zlatnog nakita. Sve više naši ljudi iz Srbije, sve se više okreću i idu Bugarska, Grčka, Turska i tako dalje. Jel primećujete povećan broj naših putnika u odnosu na ranije? Pa, mislim da naši ljudi ipak više koji iz centralne Srbije više koriste granični prelaz Preševo za Grčku. Vamo nešto nisam primetio neko povećanje. Znači, ipak idu više tamo, dobro? Više, više tamo. Nišli i Piroćanci, naravno idemo. Naravno, Nišli i Piroćanci, njima odgovara ovaj granični prelaz i prolaze ovdje. Nema apsolutno nikakvih problema, nemate nikakve... Ne, imam odličnu saradnju sa policijom. To sam te pitao. Odličnu saradnju sa bugarskim državnim organima, tako da za sad, ja mislim, držimo stvari pod kontrolom. Da li optimalan broj ljudi imate sada? Mi smo pojačali maksimalno koliko smo mogli ljude na izlazu trenutno, da bi što pre završili naše obaveze. I za sad nema nikakvih problema. Jednostavno, problem je što je, kažem, u malom vremenskom periodu mnogo ljudi pokušava da prođe granicu. Da li imate kontakt sa Bugarima, recimo da je tamo usko grlo neko, pa da vi, jel postoji to ili... Policija, vezano za tu usko grlo, policija ima svakodnevni kontakt i oni zajedno se dogovaraju i rešavaju probleme u hodu. Tako da, čak i kad se ovde napravi velika gužva, policija ima mogućnost da radi na minimum, takozvani, i oni ubrzavaju postupak maksimalno. Kelebija, uvek imamo informacije da je velika gužva,
Jeste u kontaktu sa vašim kolegama na Kalebiji da vam najave, evo ih dolaze? Mi koristimo i takve najave, u kontaktu smo sa kolegama sa graničnog prelaza Horgoške, Lebije i Batrovci, ali često koristimo čisto interno informisanje preko kamera, preko sajta Automoto Saveza, gdje se vidi na ulazu i na izlazu Gradina ili Kelebija, vidi se preko tog sistema snimka, vidi se koja je frekvencija, kakvo je opterećenje, da bi ljudi mogli da isplaniraju kada krenu, kako da krenu, mada nema pravila. Gospodine Petrov, hvala vama na ljubaznosti, hvala vašim ljudima, hvala vašoj upravi koji su nam juče izašli u susreti. Boga mi, za pola sata smo dobili odobrenje, tako da svi radimo svoj posao. Apsolutno. A ovo je značajno za naše sugrađane da znaju šta ih čeka na granici. Naravno. Mnogo hvala i svako dobro. Hvala vama, pozdrav sa Gradine.